Prva rubričica se zove 5 puta 3. Za 5 sekundi morate mi dati 3 odgovore. Večeras ćemo naravno čuti i videti neke vaše pesme. Hvala Marina. Sanja, za 5 sekundi. Kako uplaši me. Ne znam što sam promenio tom bez razloga. Da. Ovako. 3 najnezgodnije gošće ili gosta u magazinu IN. Najnezgodnije fizički ili mentalno? Ne, psihički. Da, ono, za ti gostuju, čekaj. Joj, meni su svi zgodni, čekaj. Ti? Dobra, još dvoje. Laša mi ti, da kažem ti. Ti si mi bio nezgodan prilično. Zašto sam ja bio nezgodan? Pa lako mi tebe da optužim sada. Marina ume da bude nezgodna kad ćuti. I verovatno Zorana. Zorana, koja nikako... I Zorana, ne. Zorana mi nije skoro bila, čekaj. I nezgodan. Pa, često mi budu nezgodni političari, zato što nikad ne znam da li im neko pitanje prije ili ne, pa onda moram da razmišljam. Da, kad ima ona osmeh, ti ne znaš da je bilo prijatno ili... Uvek mi tu fali ta doza iskrenosti. Posle ćemo pričati, da. Sin me zove. Ne spavaš macu u ovo vreme, ajde. Da. Dobro, Darko, 3 stvari koje najviše voliš kod svoje žene su... U, sve, pa volim sve, bukvalno. A to 3 stvari koje najviše voliš. Pazi, sad izolacija, vodi računa šta pričaš, usne, tamo se svijem u kući. Ooo, kako lepa misao! Efektivno! Bravo. Korona. 3 omiljene bolesti, šalim se. 3 najbolja domaća repera. Rimski, Cobi, Rasta. Ooo, za 3,5 sekunde, bravo. Rimski. 3 pesme koje bi mogao da staviš na beskonačni repeat. Ajde, neka bude Started from the bottom, neka bude... Life is good, Future i Drake. I neka bude poslednja pesma, ajmo nešto staro, Wu-Tang Gravel Pit. Ok, 20 sekundi ti je trebalo za ovo. Marina? Brzo sam to. Top 3 frajera s naše estrade. Pa kao, izvaći ako Sanja. Kao ti? Darko. Korona, Darko i Rimski. Ovo ti apsolutno nikad niko neće poverovati, ali okej. Stalazim se. Dobra, ajde, neću da te čačkam. Što nas briga rekla? Rekla sam. Darko, da, ja tu sigurno sam slučao da upao. Zorana, 3 predmeta koja sigurno uvek imaš u tašni. Kapi za nos, ključeve i novčanik. Bravo, najbrži odgovor. Zašto kapi za nos? Ne pitaj. Neki problemi. Ne pitaj.